Bilo dva put u jednom kraljevstvu. U jednom dalekom kraljevstvu živjeli su jedan matematičar i pesnik, koji vekovima nisu mogli da se dogovore da li su važniji brojevi ili reči. Zato je sve u ovom kraljevstvu napisano po dva puta. Svaki broj je napisan i slovima i ciframa i svaka cifra je predstavljena i rečima i brojem. Sa jedne strane je matematičar. Lično upoznao svaki broj i rukovao se sa njime. Kada bi se predstavljao, govorio bi ovako. 2 i 2 su 4, a to na kvadrat je 16. Ako podelimo to sa 2, to je 8. E, a možda me znate i kao matematičar koji je jednom rešio jednačinu sa svim nepoznatima. X plus Y jednako je Z. A možda ste o meni čuli iz priče o naučniku koji je na prsti jedne ruke izbrojio sve brojeve i tom rukom mahnuo ovako. Hej! Matematičar se tako hvalio i hvalio sve dok ne naiđe pesnik. On je uvek bio čvrstog držanja, zalizane kose i dubokog glasa. Hej, ko je to tako glasan? Zar nisam bio jasan? Moja tanka duša traži spokoj, a oči su mi u tami dubokoj. Moje uvo sluša anđelsku melodiju, a ne nekakvu brojčanu parodiju. Matematičara nije bilo briga. On je smatrao da su sva deca došla da slušaju samo njega. Ponekad bi spričao vic, na primjer, ovako. A da li znate kako je nastala nula? Tako što se osmica odvezala. He, hej! Pesniku su matematičke šale bile bez veze. Hej, no kakve su to gluposti same? Pa u publici sede i dame. Sad je bilo dosta, ovo će skupo da te košta. Pokazat ću ti da je stih važniji od broja. Hej, a ti ćeš da bi kao, ja ću da nekaj, ej, ti ću, ja ću da nekaj, stih broj. Predstava. Danima su se tako nadmetali u brojevima, u teoremama, u sklapanju pesmica i rešavanju zagonetki. Pošto nisu mogli da se dogovore, odlučili su da pitaju decu za pomoć. Dakle, idemo na glasanje. Ko misli da je važniji broj? Neka digne ruku. 1, ti si pisala tekst, ti se ne računaš. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dobro, ko misli stih? 1, 2, 3, bravo, 4, 5, 6, 7. E, hvala, bravo, 7. I je ovdje, 8. Ne, eto, to je to, gotova predstavlja. Samo malo da ja završim ovo rečenje, dobro. I onda sam htio da vam kažem... Izvinite, imam neki važan sastanak. Ništa te ne razumije. Pesnik je rekao da bi trebalo da odemo kod neke kraljice i da ona reši taj spor. Kaže da je kraljica za koju ja iskreno nikad... Koju ja nikad... Izvinite, imam još jedan sastanak. Kaže da kraljica živi iznad 7 brda, iznad 7 mora i da je toliko pametna da niko ne sumnja u njenu mudrost. Ni odrasli, ni deca. E, dobro. I kaže da su se složili. Okej, pokupili su knjige pesama, zagonetke, teoreme, brojalice i krenuli. Hej! Išli su tako ljutito u tišini. Niko ni sa kim nije razgovarao, ali posle pola sata javio se pesnik. Ma hej, ma znaš li put? Ili na to pitanje nastaje muk? Matematičar se nije dao zbuniti. Kraljičina kuća je pod uglom od 45 stepeni. Čekaj da se malo nakrivim. I dok su oni tako krivili i krivili, odjednom su začuli plač. I to plač u dvoglasu. Prvo su se zbunili, a onda su videli... da niz dve igle za štrikanje kaplju suze. Skupili su hrabrosti i upitali ih, pa zašto plačete? Desila se najveća tragedija koja je mogla jednom Pavlu i Gala da se desi. Zaboravili smo da štrikamo. Matematičara baš nije bilo briga. On je rekao da zna samo da sabira i da oduzima, a ne da štrika. I zamolio je da prođe. Igle su međutim stale u X
i rekle da će bocnuti svakoga ko samo pripreti da prođe ovim putem i ne pomogne im da pronađu dvoprstu rukavicu i koje treba da naštrikaju treći, četvrti i peti prst. Pa se zato trese od hladnoće. Svađa se naravno nastavila, ali dok je svađa trajala, pesnik je u svojoj knjizi pesama tražio i tražio, tražio pesmu o štrikanju. I pronašao. Klot i frket, prava kriva petlja. Bodi, provuci, okolo svuci, levi bod, desni bod, kloti, kloti, joo! Igle su oduševljeno ciknule i zahvalile se pesniku. Pesnik je naravno likovo, ovo je dokaz da je stih važniji od broja i da od mene pravi heroja, hej! Putem su dalje nastavili pesnik, matematičar i dve igle za štrikanje. Pesnik i matematičar da naravno reše ovaj problem, da li je važniji broj ili naravno reč. A igle za štrikanje da nađu dvoprstu rukavicu i da naštrikaju tri prsta koje nedostaju. Družina je išla 3 puta pravo, 14 puta desno, 18 puta levo, 7 puta u rikvers, ali kraljice njene kuće nigde na vidiku. Odjednom... Iz daljine se pojavila dvoprsta rukavica. Igle i dvoprsta su se zagrlile. A matematičar se naravno umešao u zagrlje. Izvini, dvoprsta, mi hoćemo da rešimo jedan problem. Da li možda znaš gde je kuća od naše prince? Dvoprsta ga je prekinula i rekla da je za kraljičinu kuću čula nekada davno, ali toliko davno da ne može da se seti ni imena ulice, ni broja. Kaže samo da je broj toliko čudan da ga je odmah zaboravio. Kada je čuo da se radi o brojevima, matematičar se odmah pobunio. Nema čudnih brojeva. Postoje samo dvocifreni, parni, neparni, prirodni, ali nema čudnih. Igle su naravno samo tešile rukavicu. Ej, ne brini dvoprsta. Pesnik i matematičar će se nekako snaći, a mi ćemo da ti naštrikamo treći, četvrti i peti prst koji nedostaje. Kada je to čula rukavica, broj 5! Broj 5 je taj čudan broj. U paralelnoj ulici broj 5 živi kraljica. Pesnik se odmah pobunio. Ej, no šta je to paralelno? Da nije to nešto ilegalno? Matematičar se samo nasmeo. Hej, paralelne su one prave koje su u istoj ravni i koje su produžene u beskraj na obe strane, ne seku jedna sa drugom i to je dokaz da je ovom svetu potrebniji matematičar od umetnika. Hej, putem su dalje nastavili, naravno, ljuti pesnik i matematičar da konačno reše njihovu svađu i da vide da li je važniji broj ili reč. Išli su tako preko 7 brda, preko mora, preko dolina, preslišavali se zagonetki teorem i svih teorema i konačno su našli kraljičinu kuću. Naravno, kraljica je bila na sofi. Samo je ležala... I tužno, tužno šaputa. Pa kome to uznemirava? I to baš sada kada sam na samrtničkoj postelji. Onda je narator upitao, pa od čega umirete kraljice naopak? Od dosade. I onda sam, ne, nisam ja, nego je odmah matematičar rekao, i jao, pa to je odlična ideja. Svako kome je dosadno može da se raspoloži. Pesnik je predložio da se oni takmiče da li je bolje broj ili reč. I da je kraljica tu idealna da reši njihovu svađu. Svako ko kraljicu zabavi, nauči ili nečemu, ili je lepo raspoloži, ovom svetu je potrebniji. Kraljica je pristala na igru. Prvi je bio pesnik. Ajde, ti. Jednoga dana, u 2 sata, 3 miša mala 4. vukla do 5. sprata. 6. miš je stao i 7. zvao da u 8 sati 9. u 9. rupi 10. miša pokupi. Kada je to čuo, matematičar se
odmah pobunio. Jeste pesma, ali o brojevima. Ne važi se. Kraljica je samo rekla da je i dalje dosadno. Ajde ti. Kvadrat od hipotenuze, to zna svako dete, jednak je zbiru kvadrata na obe katete. Kada je to čuo Pestiku? Jeste matematička teorema, ali je pesma koju je napisao Nušić. Ne važi se. Kraljica je rekla da je dalje dosadno. Joj. Šta drugo da izračunam, pitao se matematičar. Šta drugo da pevam, pitao se pesnik. Pestik se onda dosjetio, dajmo možda da pevamo Kloti Frket pesmu koju smo se setili od naših drugarica. Igla za štrikanje, ali postoji jedan problem. Matematičar nije znao da peva pesmu, a pesnik nije znao da broji korake. Taman, hej! Pa pesnik je pevao pesmu, a matematičar je brojao korak. Hej, dođe, hej, banda, hej, žiči. Klot i Frket, prava kriva petlja. Umbodi ti provuci i okolo svuci. Levi bod, desni bod, klot i klot, jau! Kraljica je oduševljeno ustala i počela je da aplaudira. Matematičar i pesnik su se odmah upitali, pa šta to znači? Pa ko je jači? Da li je važniji stih ili broj? Obojica ste ovom svetu bitni, a samo zajedno ste uspeli da me spasite od ove dosade. Ta reč, zajedno, odzvanjala je u Pestiku i matematičaru. Ni u najluđim snovima nisu mogli to da pomisle, da će zajedno izbaviti kraljicu od dosade. Od tada obojica žive u slozi. I obojica pišu i brojevima i u rečima. Shvatili su da obojica oplemenjuje svet, a svakoga decembra zajedno sa iglama pevaju poznatu pesmu dok one štrikaju nove rukavice za ruke. Eto tako, to je bilo dva put, ali u samo jednom kraljevstvu.